Dobro večer, poštovani, ili dobar dan, poštovani Srbi svuda po svetu. Ovo je emisija Borba za srpski narod, za naša, da kažemo, vekovna prava kao naroda, jer narod je nešto uzvišeno i narod je onaj koji ima sve svoje, svojim imenom obeleženo što je njegovo i narod nikada ne otima ništa tuđe jer bi mu samo njegovo smetalo. Sa nama je sada gost, doktorka Nada Kostić, koja će nam reći dosta toga da bi nam otklonila neke naše nepoznanice koje nećete čuti sigurno na ovakvim medijima za koje nam otimaju ne samo novac, nego pokušaju da nam otmu i dušu. Prema tome, znači daćemo kompletnu moguću sliku kako i šta i u kojoj situaciji ćemo kako da možemo da prevaziđemo neke probleme, odnosno šta nam se sve dešava, a mi to i plaćamo, one koji bi trebali da nas zaštite i po ustavu i po zakonu i po Božjem pravdu. Tako da je to. Dobro večer, izvolim, Nada Kostić, doktor, mnogo drugih funkcija, ona će nam se predstaviti sa svim tim svojim funkcijama i ono što je obavljala u cilju očuvanja zdravlja naroda. Reči, izvolite. Hvala lepo, drago mi je da sam gost i da me gledaju, da pozdravim i ja sa svoje strane, toplo da pozdravim našu dijasporu, odnosno sve Srbe širom sveta. Ja sam već davala neke intervjue za Francusku, za Ameriku, za Italiju i tako dalje, za mnoge zemlje. Evo sad će biti Australija, tu imamo jako mnogo naše migracije posle 45. godine, isto kao i u Americi, i tako da poenta jeste da se povežemo svi, jer mislim, narod je najviše otišao 45. godine zbog dolaska komunizma koji je nametnut, jel tako? Velike sile su uvek krojile politiku, pa i tada, znači povlačile su granice, linije i tako smo mi s ove strane Drine ostali u istočnom bloku komunističkom i nametnuli su nam naravno Josipa Broza koji je sigurno bio 5 likova različitih, nije bio onaj mali Joža, jel tako, to je sigurno, a sva ostalo je mogao biti i sad se to sve sazne. Naravno, tu je Vatikan je ostalo evo sad se tek ispoljavaju sve te, da kažemo, strukture tajnih društava, jezuiti koji sad su glavni, masoni, Komitet 300, Blundenberg grupa i tako dalje. Znači, to su sve oni koji kreiraju već stotinama godina politiku, tako, pa samim tim i tu geopolitiku. Što se mene tiče, mogu da kažem da sam ja iz jedne porodice upravo vrlo patrijarhalne, mislim građanske, i moji su svi preci predstavljali intelektualnu elitu. Znači, to je ta grupacija. Vidite, to je ona intelektualna elita koju mi danas od 45. na ovamo više nemamo. Mi imamo nekakve ljude koji su sami sebe smatraju, nazivaju, tako i nastupaju, recimo na našim programima koji pripadaju CI kao što su N1, Nova S i tako dalje. I to su i neke političke grupacije koje nam i nisu dale da se još uvek oslobodimo. Znači da još uvek kao Srbi postanemo svoji i da narod, što kažu, bira, srpski narod, i da Srbiju više niko ne dira, eto u stihu. Sam ja završila medicinu, ja sam uporedo studirala i psihologiju, kliničku, i na taj način uvek sam imala potrebe za širinom, da znači imam jedan širi pogled na svet i zato je moj odnos prema pacijentima uvek bio, inače sam internista, endokrinolog, i ono sve što kažu pošteno, onako, baveći se i naukom i pišući knjige i radove, postala redovni profesor Medicinskog fakulteta u Beogradu. Mi nikad nismo bili članovi Saveza komunista i naravno tu se ništa nije moglo tek tako postići. Znate, ja sam imali visok prosek, magistrirala sam pre nego što sam i specijalizirala, znači odmah posle fakulteta. Nisu mi teško pale te studije, pacijenti su me jako voleli baš zato što je bilo bitno da ih saslušam.
jako je bitno saslušati čoveka, jer iz toga to je već pola dijagnoze. Vi kad saznate sve o njemu, vi onda polako nadograđujete one analize, preglede, rezultate i tako dalje i pristupate dijagnostici. Moja dijagnostika je, da se sad nadovežem, uvek nekako bila dobra i kada je politika u pitanju, a i kada su naravno bolesti u pitanju, jer ja imam razvijenu tu logiku. Znate, ja sam još u gimnaziji volela jako logiku i filozofiju i očigledno me to i imala sam afiniteta. Vidite, sad kasnije se razvije taj afinitet prema umetnosti. Objavljene 4 zbirke pesama pod imenom Grofica, pa jedna je upravo moja borba s njima. To je ovako malo probiografska od 3 generacije moje porodice, gde ja dajem sad i moje stavove koji su vezani za politiku. Obzirom na situaciju koja ovde bila ta stranačka i da su nam deca komunizma još uvek tu i još uvek, a bila su, znači jednu fazu vlasti su bila deca komunizma, prva faza je bio čist komunizam, jednopartijska država. Zapravo sve su do sad bile jednopartijske. Znači sve su bile na neki način autoritarne, imale su svoje velike vođe, to je upravo ono što je Slobodan Jovanović govorio, izmislite kralja ako ga nemate, da neko ne umisli da je kralj i postane veliki vođa. Vidite, nas je to sad snašlo i ne samo sad, još i u doba Miloševića protiv koga smo se borili. Znači ja sam svedok i te borbe, ja sam sigurno 25 godina u politici, kao vrlo mlada sam u nju ušla, sa ovim demokratama, pravom demokratskom predratnom strankom, ali to su već bili jako stari ljudi, gospoda, moj deda već bio pokojni, koji je bio narodni poslanik i pre rata i posle rata i koji je časno napustio Skupštinu, jer njih 12 sa Dragićem Joksimovićem, sa Dukancem, sa svim tim poznatim advokatima, jer oni su naravno videli da će to biti prevara, da izbori neće biti demokratski, kao što treba i ovaj naš narod da vidi. Evo sad niko od nas ne izašlo. Sad to kažemo, ovi izbori su jedna velika laž, jedan falsifikat i protivustavni i nelegalni i nelegitimni i ovi koji sede u vladi i skupštini su potpuno ljudi bez legitimiteta. Znači oni sede, što je najgore, oni donose kao neke zakone, glasaju za njih, ali uglavnom vladaju uredbama, znate. Oni zapravo čak se i ne pozivaju, zato je nama mnogo teško u ovom periodu ove pošasti globalističke, koja je naravno jasno jedna agenda koja je davno planirana i operacija veštački primenjena, znači ne prirodno primenjenog nekog virusa, nečega što nas je snašlo, veštački primenjene sve moguće tehnologije koje je moglo da čoveku našteti i da ga razboli i onda kad ga razboli da ga, što kažu, na ovaj ili onaj način pogrešnog lečenja i ostalog dokrajče. I to je strašno do koje mere se sad ispolio taj nemoral i nedostatak etike u ljudima i ta želja za novcem i ta korumpiranost svemirskih razmera. To smo sad mogli da vidimo, inače smo korumpirana zemlja odavno, tu nema zbora kako ko dođe na vlast, tako bude korumpiran. Vidite, ja sam osoba koja i kad, mislim, se nađe na funkcija, bila sam, kao što ste rekli, jer sam bila čak i direktor kliničko-bolničkog centra dr. Dragiša Mišović, Dedinje. Inače sam tamo i rođena u bivšoj železničkoj bolnici, znači ne onoj Dedinskoj, jer Dedinska je bila udbaška, znate, tu su samo specijalni gosti bili koji su birali ko u hotelu, o 3 jela i tako dalje, crveni tepis i ostalo. I drago mi je da nisam u tom delu rođena, nego u one stare železničke bolnice, koji su još one čuvene sestre engleskinje, koje su boravile u našoj zemlji za vreme Prvog svetskog rata i pomagale našim vojnicima i u tom prodoru, tako, Solunskog fronta i uopšte u vreme kada je harao tifus, kada su oni bivali ranjeni i umirali. Ali uvek sa nekom, kad sam ja videla onaj Zetinlik i one stihove Vojislava Ilića Mlađeg,
uvek bez žaljenja su ginuli, znate, oni su znali zašto ginu za svoju zemlju Srbiju i prosto im nije bilo žao i da poginu, ali da pobede. I zato ja uvek kažem, zapravo mi bi trebali na svim onim skupovima proslava, da kažemo, skupovima proslava, ali tako, pobede Prvog svetskog rata, da budemo zapravo u prvom redu, napred, što se ovaj put nije desilo, jer smo imali predsednika koje, da kažem tako reći, ceo svet prepoznao ko je i šta je i kakav je, jer ne bih ulazila u detalje, jasno je da je on naš ugled u svetu srozao. Kad se ipak bira predsednik, a to isto važi i za monarha, monarh mora da ima neke karakteristike da bi bio kao što su bili naši još, da kažem, od Karađorđa. Vidite, Karađorđe je mom čukun dedi, vojvodi Luki Lazareviću, odnosno pop Luki Lazareviću, to je direktna linija po tati, odnosno mojoj baki koja se zove isto kao ja, na koju se ja zapravo zovem, Nada Kostić. On je pobedio na Mišaru, znači velika pobeda, ali tako, u Prvom srpskom ustanku. Karađorđevom kada su dolazile do izražaja one osobine, kako da kažem, baš te čojnosti, hrabrosti, junačke srpske krvi i tako dalje, i dobija tu vojvodsku titulu. Tako da zato ja moje pesme nazivam Grofica, jer nekako nije išlo za naslov Vojvotkinja, pa sam se nazvala Grofica, da se malo i našalimo. I eto, otprilike to bi već možda ukazalo na neki put. Znači, ja sam imala i kao ministar zdravlja, kada smo pobedili, ali to je Pirova pobeda bila, 5. oktobra, jer zapravo mi smo se mnogo puta skupljali. Ovo sad nije ništa, sad narod ne izlazi na ulice. Po 500.000 nas je bilo na ulici. I kao jurišamo na medije, na RTS, idemo tamo, ovamo, borimo se da promenimo sistem. Sistem da promenimo. Međutim, taj juriš se nikad nije zbio do kraja u stvarnosti i tako smo sačekali nešto što je naravno bilo opet nametnuto s polja, zapravo upravo ove sadašnje, tako globalističko, neoliberalističke, da kažem, nacionističke države koja je uglavnom njeno, da kažemo, koren u Americi, ali se ona naravno nalazi i u Rusiji, u Kini, svuda se nalazi, ona se nalazi u svim zemljama sveta, i u Nemačkoj, svuda, jer zapravo vlast koja je postavljena u tim zemljama, u Srbiji, u Rumuniji, u Grčkoj, u Francuskoj, znači ta vlast koja je postavljena je upravo ti globalisti i to je njihova vlast. I mi svi imamo u stvari globalisti i zato je sad duplo teže boriti se protiv bolesti, jer nas oni namerno, veštačko, planirano, desetinama godina unazad objavljeno, napisano, tačno po fazama šta će u kojoj fazi da uradi, tačno po merama koje će da sprovede, u smislu, naravno, u smislu rušenja našeg, kako da kažem, psihološki, našeg digniteta, rušenja socijalnom smislu, socijalni inženjering je tu zastupljen, da se odvojimo jedni od drugih, da nemamo kontakte, da sve što je ljudsko od osobina u nama izgubimo, da niko nikog ne voli, da nestane ljubav, da se javi mržnja, da se Srbi dele, dobro uvek su se delili, samo kad se ne bi delili, ja verujem da bi pobedili i skinuli sve ove mere i sve ove pošasti u zemlji Srbiji. Znate kako? 5. oktobra zapravo kada je ta pobeda bila, mislim, izrežirana, znate, sve je ipak bila predstava, bilo je puno naroda na ulici, ali u suštini sve se znalo unapred i dogovorilo. Pošto sam ja bila jedan od osnivača i član u izvršnom odboru, znači uvek u vrhu stranke Vojislava Koštunice, DSS-a, i tu sam vodila i zdravstveni odbor i bila u glavnom odboru i tako imala puno funkcija, ja sam saznavala sve šta se dešava okolo, znači i ono što običan narod nije mogao da zna i zapravo su me tako i ove druge stranke prepoznajući u meni u tom trenutku nekoga koji ima najviše kvalifikacija i kome zaista niko ne bi mogao
niko ne bi mogao da im zameri na izboru takvog jednog ministra zdravlja, postavljena za ministra zdravlja u prelaznoj vladi. Nažalost, taj mandat je trajao samo 3 meseca, tako da ja, iako sam imala potpuno sklopljenu reformu zdravstva, šta sve treba promeniti i kako organizovati, ja to nisam mogla do kraja da sprovedem, ali pošto je tada u našem fondu, vi znate da mi imamo ono konvenciju, ili tako kasu da kažemo, da je solidarnost izražena, pa vama od plata uzmu dosta, i zato su naše plate uvek bile male, uzmu vam dosta za penziono i socijalno to osiguranje i onda sad vi dobijete tu neku obaveznu zdravstvenu zaštitu, ali sad je to sve manje i manje, obavezno ga sve više i više vi plaćate sami, tako da to se sad menja, ali ta reforma će verovatno ići, ona može da se sprovede, ali s tim da svakom živom čoveku u našoj zemlji Srbiji zdravstvena pomoć bude u svakom trenutku dostupna, što znači da sve što je obavezno, a mnogo ima tih obaveznih stvari, nije to samo hitna služba i trudnice, ima mnogo toga, bude ipak besplatno, a ako neko hoće specijalne uslove, recimo apartmane i tako dalje, stalno prisustvo sestre, bolničarke, ostalog, znate, ono kod težih bolesnika, starih i tako dalje, za starije se predviđa čak i, bar ja sam predvidela mojom reformom, još ne, ali ako ja budem bila, da se iz budžeta to Francuzi radi, to je jako dobro, zato što stari ljudi duže borave u bolnici i onda je to mnogo skuplje za državu i zato tom fondu treba dodati iz državnog budžeta novca, kao i ovim jako teškim bolesnicima, kao što su maligni bolesnici i ostali. Znači, tu je potrebno dodavati novac i retkim bolestima, da se deca ne leče, kako kažu, SMS-om, nego da jednostavno država može da ima fond iz koga će da plaća, ako treba, odlazak deca u inostranstvo, gde se recimo radi nešto što se kod nas ne radi. Jer naša medicina je dosta išla je nekim putem, kako da kažem, za drugim medicinama drugih zemalja, međutim mi smo sad poslednji negde na listi po svim parametrima. Od tog čekanja pacijenata uopšte da dođu na red, da ih neko primi pregleda, evo sad u ovoj situaciji potpuno dezorganizacija vlada, sve je to sad COVID, potpuno nepotrebno, znači nije podeljena ta podela rada, što u krajnjoj liniji ako sumnjaš da se nešto i prenosi, ne možeš to tako da mešaš, da sve kliničko-bolničke centre pretvoriš u to, onda moraš da odvojiš infektivnu, ono što su oni uzeli za karantin, ne treba bude karantin, to zapravo nama ne treba karantin, jer ako je virus, kako oni kažu, a ja mislim da nije, objasnit ću posle teoriju virusa, šta u stvari je virus suštinski, znači ne ono kako ga ljudi zamišljaju i kako nam je servirala medicina do sada, nego malo drugčije. Znači, mogu reći da mi moramo koračati ka neomedicini, novoj medicini, novom pristupu i mi treba da se povežemo sa svim dobrim medicinama sveta, od svih da uzmemo po nešto, recimo kubanska, kineska, indijska, ruska medicina za neke stvari je sjajna, znači američke i tako dalje. Znači, to bi trebalo otprilike da bude nešto što ćemo mi još mnogo stvari, naravno ono dopunsko osiguranje kad ljudi traže tu ekstra uslugu, a za toliko će biti veća njihova plata. Tako da sam ja samo još da kažem jednu reč, u moja 3 meseca zdravstvu, znači svima koji rade, bez obzira da su to servirke ili profesori medicinskog fakulteta, povećala plate 2 puta po 35%. To niko nije uradio, plate su bile male, tada je zdravstvo po tome cele Srbije mene zapamti. Vidite, posle su ministri povećavali za 1% godišnje, tako da je to prilično bilo ponižavanje zapravo struke i to je zapravo bio temelj razvoja korupcije, jer onda su se doktori okrenuli ovim korupcijama. Tu su vam farmaceutska mafija pri ruci, ona vas onda plaća, vi ste korumpirani
počinjete da dajete ubitačne lekove kao ovo sad, propagirate vakcine koje uopšte nisu vakcine, koje su u suštini vrlo opasno genetsko mešanje u organizam, koje može da vas ubije odmah ili za godinu ili za mesec dana ili za 10 godina, kao što su rekli Krizanti i Massimo Galli, italijanski poznati lekari infektolog, jedan a drugi mikrobiolog. Eto tako, otprilike mogu da kažem da smo mi već imali jako loše međuljudske odnose, imali partijsku državu, kadrovi su se postavljali isključivo po partijskoj državi, a što je najgore i onaj međusobni naš tretman i odnos se zasnivao upravo na tom partijskom. Znači, pošto ja uvek govorim istinu i pošto ja ne ćutim i pošto se ja ne plašim, ja bih po nešto rekla i zato su meni sestre uvek verovale, da ako treba ja ću ih zaštititi, ja ću reći. Niko od kolega nije smao da kaže, pazite, kao sad ovaj narod, samo sagnu glavu i ćute. I sad šta god da mu rade, a rade mu, u stvari ga ubijaju, razboljevaju, pobijaju, veštački razboljevaju, pobijaju. To je poenta cele priče. I taj narod se ne buni, on je 7. jula prošle godine izašao na ulicu, ali u malom broju i naravno to je bilo namešteno. Jer vidite, u sve te proteste se meša Antifa i mogu vam reći za našu dijasporu, eto jedno saznanje, sramota, zahvaljujući našim tim vlastima, da te nevladine organizacije, koje naravno postoje svuda u svetu, da kod nas postoje i da rade jednu vrlo ružnu stvar, nečistu i vrlo ružnu i vrlo, kako da kažem, onako, nehumanu, krajnje nehumanu. Najblaže rečeno, a rekla bih nešto još mnogo gore, Canvas nevladino organizacijama priprema i uči još mlade ljude kako da prave te, da kažem, grube demonstracije, kako da ih namešta, da ih izaziva, u kojima će onda da koristi silu, sve veću i veću silu i da zapravo taj narod ubija do smrti. Tako da, naravno, isto tako da se prave i ratovi, nameštaju, međusobni neki, kako da kažem, dobrosusedski odnosi kvare, umesto da idemo na diplomatiju, mi idemo na provokaciju i time zapravo uništavamo sami svoju zemlju. Poštovani naši, ovo je bila emisija Borba za srpski narod, gde sam predstavio ukratko gospođu doktorku nauka Nadu Kostić, a u sledećim emisijama predstavit ću njene stavove i naučna razmišljanja povodom trenutnih problema u zdravstvu, odnosno njenu porodicu, njeno poreklo i tome slično, kako bismo upoznali još jednog vrednog Srbina, još jednog čoveka koga Bog stvori i postavi da bude među nama. Hvala na gledanju. Laku noć, majko Srbijo, pa ma gde bila.